Ćao ljudi i dobrodošli u moju kuhinju. Opet ili prvi put. Danas ću da vam pokažem jedno safe jelo koje volim da pravim kada nemam baš puno vremena. Ove nedelje je to bio slučaj zato što smo baš puno radili i u takvim situacijama znam da za 20 minuta na brzinu mogu da spremim super obrok. Ja sam jedna od 3 dece i mene je mama naučila da pravim ovo jelo zato što se uvek negdje žurilo. Ja sam ga malo korigovala, ali hvala mama. Također ovo jelo pravim kada nam dolaze prijatelji i kada pravimo druženja zato što na brzinu mogu da spremim obrok koji će da zasiti puno gladnih stomaka, a u isto vrijeme ja ću brzo da izađem iz kuhinje i bit ću spremna za druženje. Pa hajde da vam pokažem o čemu se radi. Danas ćemo da pravimo crvenu pastu. U stvari to je pasta sa paradajzom, ali mi kod naše kuće govorimo crvena pasta. Znate onu pastu u restoranu kada poručite i puna je paradajzičnog ukusa? E, to je ta pasta. Možda malo bolja. Za pripremu ove paste bit će nam potrebna testenina. Koristite testeninu koju želite i koju najviše volite. Ja koristim integralne linguine i to je moja omiljena testenina. Zatim za pripremu sosa koristimo pasirani paradajz u konzervi. Možete da koristite i pelat, to je paradajz koji je u komadu, samo što ćete njega u toku kuvanja morati malo da rascepkate. Zatim koristim sušeni paradajz i ja najviše volim ove koji u sebi ima i kapar jer onda i njega koristim zajedno sa paradajzom. Crni luk, beli luk, crno vino, maslinovo ulje, so, biber i na kraju bosiljak. Sveži bosiljak je sada teže malo naći jer je zima, ali kada nađete u radnji bosiljak vi ga kupite i onda znate šta ćete da pravite za ručak. Krećemo s jednom velikom šerpom u koju ćemo da sipamo vodu za kuvanje testenine. Ovu vodu ćemo da posolimo i stavljamo je na ringlu. Krećemo sa... Sam rekla onda krećemo sa... Prvo ćemo da isickamo crni luk na što sitnije komadiće i da budu jednaki ti komadići. A zatim ćemo da dodamo beli luk. Njega ćemo da isickamo isto na sitno ili možete da ga kroz ono za gnječenje belog luka istisnete. A koristimo jedan beli luk po osobi. E sada, ako volite ukus belog luka, kao što volim ja, onda možete da koristite i više, da dodate 1-2 na kraju na to. To je već na vama. Luk nam je spreman i sada ćemo da iseckamo sušeni paradajz. Njega ćemo da iseckamo na trakice. Za pravljanje sosa treba će nam jedan veliki tiganj. U njega ćemo da stavimo maslinovo ulje i izdinstat ćemo crni luk. Dinstajte ga skroz dok ne bude onako staklast i da pusti onu slatkoću njegovu. Onda ubacujemo beli luk i sušeni paradajz, a na kraju ćemo sve da zalijemo vinom. Sačekat ćemo da vino ispari i kada ono ispari, spremni smo da stavljamo paradajz. Sada smo ubacili vino i čekamo da ispari, to jest da ispari alkohol iz njega. Osjetit ćete po mirisu kada se više alkohol ne osjeti, tada možete da dodate paradajz. Ovdje se sad već ozbiljno kuva. Voda nam je prokuvala i vreme je da ubacimo testeninu. Kada ubacujete špagete, linguine ili testeninu slično toj, to jest možemo dalje. To je testeninu koja je ovako dugačka. Fora sa njom je da je okrenete i da napravite ovako. I da je onda ispustite u vodi i ona će lepo da se rasporedi. I samo je kasnije viljuškom utisnete dole i ona će da se rasporedi po cijelom loncu. Uvek čitajte na pakovanju testenine koliko je potrebno da se testenina skuva. Ne želimo prekuvanu testeninu, nego da ona bude al dente. I to ćete dobiti tako što kada pogledate vrijeme kuvanja na pakovanju, oduzmete 1 minut. Naprimjer, ako se kuva 9 minuta, 8, 10, vi ćete kuvati minut manje. Eto jedan pro tip. A ti si pro? A ti si kao pro? Možda budem jednog dana.
Alkohol je ispario i sada možemo da dodamo paradajz. Sos je polako počeo da nam se ukuvava. Ja sam htjela da iskoristim priliku da se zahvalim svima na velikoj podršci i na porukama koje mi svakodnevno stižu. Hvala vam ljudi, hvala vam što ste tu uz mene i najsrećnija sam kada dobijem fotografije hrane na Instagramu koju spremate. To me toliko obraduje, samo tako nastavite. Također, ukoliko imate neke teme o kojima biste voljeli da pričam, voljela bih da čujem o tome u komentarima, jer ste jako lijepo reagovali na moj prošli video koji nije bio samo kuvanje. Su gotove? Da. Da. Tamo. I pred sam kraj dodajemo soj biber. Mislim da je spremno i da možemo da dodamo testeninu. Pasta nam je gotova. Sada ćemo da iseckamo bosiljak koji će da joj da još onaj pravi italijanski ukus koji je potreban. Možemo da je serviramo i imam jedan trik da vam pokažem za serviranje, a to je da vam treba ovaj alat koji je u stvari za meso, ali nama služi za serviranje paste. Znate ono kada u restoranu dobijete testeninu pa je onako savršeno urolana kao da je nekom velikom viljuškom namotana, pa to je rađeno sa ovim. Svaki tanjir dodajem malo sosa još dodatno od gore. Znate ona jela koja vas vraćaju u djetinjstvo? Pa meni je jedno od takvih jela ova pasta. Nemojte da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal dok ne probate neki od mojih recepata. A danas vas u opisu videa čeka i link do moje newsletter liste. Ostavite mi vaš mail i od sljedeće nedelje ćete tamo da dobijate možda malo ličniji i drugačiji sadržaj od mene. Obećavam da nikome neću prodati vaš mail. Predobro je. Baš predobro.